Marko Petrušević Petrući sinoć je izbačen iz zadruge, zauzeo je 22. mjesto, te je tom prilikom i pristigao u studio kod voditeljke Dušice Jakovljević. Naime, kako je ugledao palčicu u studiju, on joj je poleteo u zagrljaj. Koliko ti je nedostajala palčica? Pitala je Dušica. Dosta. Osjećao sam se kao da je neću vidjeti godinama. Prošetao sam jedno 20 km. Nije ona kriva za sve, 50-50, rekao je Petrući. Kaži mi, kakva je situacija u kući? Upitala je Dušica. Odvratno iskreno, baš odvratno. Ana tamo nešto laže, maže, vara. Ovi joj se šlihtaju, svađa najviše. Ne mogu da kažem za Zoricu, ali malo neca, dodao je Petrući. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.